Dragi gledoci, evo, ispunjam vam ponovo želju da moja gošća bude jedna fascinantna ličnost koja vas je oduševila. Beli mag, psiholog, parapsiholog, jedna višestruko talentovana ličnost koja nastoji da pomogne ljudima svojim talentom. U pitanju je Vesna Joksimović, poznatija kao Vesna Beli mag. Sad ćemo malo prečešljamo po estradnim dešavanjima, da vidimo što to Vesna proriče našim najpoznatijim pevačima, pevačicama, voditeljima, influencerima i tako dalje. Vesna, ćemo pričamo. Hoćemo. Ajde, sam raspoložena. Ja čekam čuje sva tvoja predviđanja i opažanja. Važi. Idemo. Nikakav nije problem. Sve što sam videla i primetila, sve ću da kažem. Sad ćemo da čujemo. Vesna, tvoje predviđanja, da kažemo, tvoje prognoze i po kartama i po tvojim sposobnostima su fascinirale brojne ljude. Ukratko nam pokaži opet, vidim da imaš neka nova pomagala na stolu. Ovaj visak mi je poznat. Kakva je ovo so? Ovo sam davnih dana donela iz Mrtvog mora, iz Egipta, koja mi pomože prilikom obrade fotografije. Evo kako ona da funkcioniše. To ja nisam znala, to sam slučajno otkrila. Kad obrađujem fotografiju, stavim ovu so. U trenutku kad počne da se pojavljaju svi određeni znaci na slici, vezani za problem te osobe koja je na slici, ova so počinje da crveni. Dokle god je ona crvena, znaci ne prestaju da se pojavljaju na slici. Kad prestanu znaci da se pojavljaju na slici, so postane bela. Znači, ja sam u prvom trenutku bila šokirana. To se davno desilo, ali prošli i pretprošli put kad smo snimali, zaboravila sam da ponesem ovu so, ali sada sam ponela, jer ona mi mnogo znači prilikom obrade fotografije. Ali nekako tvoje glavno pomagalo su te karte. Jes. Jel' tako? I evo, ja sam tebi poslao spisak ličnosti koje ćemo dokumentarišemo. Ti si već gledala, evo i sad pripremi karte, da bi još jednom bacila pogled, jer, evo, gledalci, sad ćemo pričati o razvodima na estradi. Zna se, glavna tema je bio razvod Harisa Džinovića, pa zatim Dragane Mirković, Milan Kalinić. E sad, ti si meni rekla da si u kartama videla nekim pevačicama da preti razvod. Koje su to pevačice? Pa, preti razvod Breni i Bobi. Iako je između njih postoji dugogodišnja ljubav i veza, to je poznato svima. Međutim, postoji neko, ne bih mogla sa sigurnošću da tvrdim, opet kažem što kažu karte, to ne kažem ja, ima neko koje je na celu njihovu kuću i porodicu bacio, nije to prokletstvo, prokletstvo nije magija, prokletstvo se ne otklanja, mnogi kažu, čitam, kaže, otklanjam prokletstvo. Prokletstvo nije magija, prokletstvo ide generacijski, 7 generacija treba da ne napravi nijednu namernu grešku i to ide sve putem crkve da bi to bilo oprošteno od Boga. A magija je nešto drugo. Znači, Breni je neko bacio magije da bi... Jeste i to davnih dana. Njihova snaja odoleva svemu tome. Prijovička. Još uvek Prijovička. Znači, njoj neko baca magije? Pa, ona je u kući s njima. I automatski, kad se uradi za jednu kuću, celo domaćinstvo, to deluje i na one koji će da dođu. I u buduće. Znači, to kod njih mora da se skloni. Podhitno da se, inače... Znači, i Breni... Breni i Bobi... I Prijovički, i Filipu preti razvod. I Prijovički postoji po kartama razvod. A kako, ko to njima pravi? Ti si otvarala karte, je li to neko iz njihove okoline? Pa, date šta? Ti si meni rekla, ne znam da... Ja tebi častiča svi, izvini, molim te, Dušane, ti si mi ko rod rođeni. Kako da ti kažem, ne mogu ja da nekom napravim zlo, polazim od sebe, ako tog nekog dobro ne poznajem. I ne moram ja da imam tu interes, ali volim da vidim da taj neko ima problem. Znači, to su neki bolesni umovi koji žele da naude svakome. Ti si meni preko telefona rekla kad sam ti ja dao spisak, kad si gledala u kartu da je to neka njihova koleginica. Je li tako? Pa jeste, ali ne bih ja sada mnogo o tome. Ne bih ja o tome. A ono će se pripaza od svojih koleginica malo. Ljubomorni su možda? Uvek su i bili ljubomorni. Ja sam svojevremeno, Brena je iz Doboja, ja sam kod njenog tate u poslastišarnici jela sa sladoled. I jela sam baklavu, tako da... Pa kako one da sprečete razvode? Jel treba da se obrate tebi ili da idu... Pa moraju da se obrate nekome ko će da im očisti to, tu negativnu energiju. Naravno, i kod njih ima razmirica u kući, između nje i Bobe, između svako ko kaže da mu je lepo i da mu je svaki dan lepo u braku, laže. A kakav je odnos između njih dve, između Prijovićke i Brene? Mnogi tu nagađaju. Pa nije dobar. Nije dobro. Nije dobar. Nije dobar, ali kako da ti kažem, nije dobar zato što sasvim se drugačije njih dve imaju odnos kad su negde van kuće. To ne moraju same da primete. Kad su u zatvorenom prostoru, zajedno u toj kući, onda je haos. A kad su napolje, oni imaju sasvim drugačiji odnos.
Što znači, one same treba da povežu te neke negativne energije koje su u toj kući. Razumem. Ajmo na sledeću. Znači, evo, sad si, Vesna, sad si rekla, eto, nešto jako neočekivano vezano za njih dve, pa vidjet ćemo da li su karte upravo. Vidjet ćemo, naravno. Ajmo na sledeću aktualnu temu, a to je svađa između Sergeja Trifunovića i njegove žene Isidore. Šta je tu po kartama istina? A to je prenaduvana situacija. Mm-hmm. To nije baš tako kako se piše. Opet da se ne ponavljam, a ponavljam da. Se, me teraju određena pitanja, to nije bilo nikakvo nasilje. Mm-hmm. Svađa ako svaka svađa, oni će da se pomire, ako se već nisu i pomirili. Pa mnogi nagađaju da jesu se pomirili, naravno, znači nije naravno. To nešto strašno. Ma ništa strašno, ništa, ni alarmantno, ni strašno. Ajmo na dve pevačice koje su aktualne, Rada Manojlović i Tanja Savić. Šta njih može da očekuje? Tanja Savić... predstoji jedna velika ljubav sa jednim mlađim muškarcem. Ona ima jednog mlađeg pilota, ne znam se znala. I stoji joj beba sledeće godine. Znači treće dete. Tako je. Ona ima dva sina, šta misliš, da li će to biti devojčica ili opet sin? Ja mislim da će da bude devojčica, mm-hmm. jer je promenila majstora. Naravno. Are, dobro, znači Tanju lepe stvari očekuju, a kaži mi za Radu. Je li ona Rada male u ljubavi ili? Šta znam, meni je Rada uvek bila simpatična, još uz da, nekako sam je gledala drugačijim očima nego mnoge druge tada u to vreme koje su bile učestvovale u izboru. Rada je isto jedna devojka koja je, jeste ona patrijarhalno vaspitana, jeste ona fina i odmerena, ali i ona povlači pogrešne poteze. Pa koja je njena greška? Mora malo da se preispita. Ne sme tako na bum odmah da ide. Mora malo da sedne, da razmisli. Ona jeste mlada, ali nije mlada ko što je bilo kad je bilo da prošle su godine. Mora malo da se obuzda, mora malo da preispita sebe i da stane pred duhovno gledalo, da prizna sebi gde greši. Znači ona sama pravi te greške, nisu neke mađije. Ona sama pravi greške. Ne. Ona sama pravi greške. Njoj si isto gledala u karte, šta njoj vidiš? Je li vidiš neki uspeh ili neku ljubav? Njoj stoji uspeh, stoji jedna duža veza. Ne znam da li će tu da bude brak ili ne, ali za tek jedno dve godine njoj stoji beba. A, lepo. Tek za jedno dve godine, ne sada. Veliki pozdrav za Radu, ja je baš volim. Naravno, i ja je volim. E sad, Vesna, ne znam koliko pratiš ove mlađe generacije, ali sigurno si čula Zemzi Stojana, za njega znaš sigurno reper. Yes. I on je bio u vezi sa mnogo mlađom pevačicom Zoranom Mićanović, ona Zorana Sikter. 20 godina mlađa. Oni su raskinuli, oni sad snimaju duet sa Sandrom Afrikom, mnogi pričaju da je on ostavio Zoranu zbog Sandre Afrike. Ti si otvarala karte za njih, šta, jel tu ima nešto? Sandru Afriku ja poznajem davnih dana i ona sa svojom mamom dolazila kod mene da ja pogledam u kartu. Mm-hmm. Tada kada je ona imala problem sa jednim dečkom dok je još bila u Nemačkoj. Aha. Da li će ona toga da se seti, bila je jako mlada. Njena majka je jedna atraktivna žena, vrlo dominantna, nije se dobro slagala sa svojom čerkom, to pričam tada šta je bilo. Ne verujem da će Sandra Afrika da se toga seti. Ona je takva kakva je, vrcava je, sva je slatka, ali u principu, po meni, ona takva kakva je, ne može da opstane u nekoj duže vezi, a kamoli braku. Nije spremna za nešto ozbiljno. Ne. A ovi MC Stojan i Zorana, jel njima vidiš pomirenje ili svako ide svojim putem? Pa za sada još ne, ali sve je moguće. Vidjet ćemo. Ajmo Sloba Radanović, on je jako ostvario sad uspeh nakon realitija, u braku je. Šta si ti otvarala karte za Slobu, šta si ti rekla? Pa ja sam videla da on dosta pati sa Lunom, ona je bila njegova najveća ljubav. Stvarno? Nije on nju preboleo i ne znam da li će ikada. Iako je u braku sad sa Jelenom, pati za Lunom i dalje. Sve je to u redu, ali misli ponekad odlutaju tamo da ga vodi srce. Otvarala si bila i za Lunu kad su bili reality igrači u pitanju, a Luna je li pati za njim ili ne? Pa ja mislim da on više pati za njom. Više on, a? Više on pati za njom nego ona za njim. Ima li šanse tu za pomirenje neko jer oni su u brakovima? Ne. Prijateljsko, bar nešto? Ne. Možda neko prijateljstvo, ali nešto hladno. Zdravo za zdravo, ali ništa više od toga. Znači, prevelika je to ljubav da bi se oni sad družili? Ne. Ne, on ima svoj brak, dete, ona isto, nema. Nema tu ništa. A misliš da su pogrešili što su se rastavili prema tim kartama, prema sudbini? Pa, ja mislim da su bili oni u pogrešno vreme na pogrešno mesto. Mm-hmm. Nisu mogli da uspiju. Da su to bile neke druge okolnosti, možda bi to i opstalo. Mm-hmm. Ali tada, i evo kako je to rezultiralo,
Tako da, u principu, nema ništa od toga. Ajde, vratit ćemo se na estradu. Hoću ti meni da ispričaš ukratko onu priču, isto mene oduševila i naježila, od dve žene koje su došle kod tebe u stan, da traže navodno pomoć, a u stvari su htjele tebi da napa koste. Ajde, čuju naši gledoci. I to je bilo jako davno. Tu gde ja primam, gde radim, došle su dve žene iz sele. Kako su sele, ja sam ih pogledala. U tvom stanu, tako? Molim? U tvoj stan su došle. U moj stan, da. Kako su došle iz sele, ja sam rekla, vi niste za mene, ustala, otvorila vrata, da ih ispratim, one su bile zbunjene, kaže, zašto? Molim vas, izađite, napustite objekat. One su izašle. Kako sam prošla pored jedne fotelje koja ima tapacirung, mene je levo koleno odjednom na očigled buknulo. Gledala sam, mislila sam da će da eksplodira. Noga je postojala sve veća i veća. Da. Zvala sam jednog mog kolegu. Rekla sam o čemu se radi. On je rekao, Vesna, ja ću to da ti završim, jer ja ne mogu samo sebi da pomognem i to nije u redu. Da, to si više puta nije pričala. Pošteno. Naravno, a ja eto nisam zaštićena od crne magije. Niko od nas nije, pa ni ja. Jeste dve žene bile crni magovi koje su došle u kuću? Da, one su bile i sa konjarnik ili medak. Već sam zaboravila, davno je to bilo. Imala sam njihovu adresu, sela sam u taksi, otišla na adresu, pozvonila sam na vrata, bio je treći sprat bez lifta i stavila sam ruku na špijunku. Jedna od njih, sad ne znam da li ta koja je ostavila iglu ili druga, otvorila je vrata kada me videla, pošla je unazad, ja sam pošla, ušla u stan. Tu iglu koju sam našla ovako kriva, to je ta petarska igra. Igla koja služi za prišivanje dugmadi na nepristupačnim mestima. Ja sam to našla, umoktala je u maramicu i kažem, ovo ste zaboravili kod mene. Ona je bila šokirana. Dala sam joj u ruku, ona je uzela i rekla sam, za ovo ćete da me zapamtite. I šta se desilo? Izašla sam odatle, ja ne znam kako sam sišla, sa trećeg sprata peške, koleno mi je pulsiralo, bilo je crveno, natečeno, kao da me je 10 bumbara izujedalo. Bolovi su bili nesnosni. Došla sam kući, to je tako trajalo danima, moji kolege su radili, on i još jedan. Meni je bilo bolje da bi posle 7 dana tu ženu našla u čitulji. Au. Jer je vraćeno radom mojih kolega ono što je bilo namenjeno meni. Znači ona niko nju ništa nije uradio. Da ti umreš. Naravno. To su ti pravile. Otklonili su ono što je ono bilo. To je znači trebalo mene. Ja sam trebala da budem u čitulji. Ali jesu li obe žene umrle? Molim? Jesu li obe žene umrle? Obe. Obe su bile u obe su obe radile. Da. Evo, opet sam se naježio. Ne, to je bilo strašno. Ja sam jedva izvukla živu glavu. Jezira, stvari kakve se rade. Ajmo ovako, mi sad reci, zove mladi jedan par. Vrlo si čula za baku prase, Tanju Bla. To su i mladi influenceri, oni su raskinuli. Šta si njima videla u kartama? Ništa posebno. Nemaju pomirenja? Ne. Ne. Nisu oni ni trebali da budu zajedni. Ne. Znači, svako je krenuo. To je nešto slučajno i ne znam ni ja. Znači, bolje mi je da budu odvojeni. Ne, totalno, čist promašaj. Kaži mi ukratko, nisam te to pitao, nisam zaboravio da stavim na spisak, ali evo možeš sad ukratko da otvoriš karte za Draganu Mirković i Harisa Džinovića. Evo sad otvori karte za naše gledoce. Ajde da vidim. Ukratko, nećemo da dužimo. Samo da ja pogledam nešto. Ajde, znači Dragana i Haris, da li će, samo vidi da li ih čeka nova ljubav ili pomirenje sa Melinom i Tonijem. Izvini, ja nisam njih stavio na spisak, ništa, sad ništa, da te zapričam, ali evo tamo da vide gledoci kako ti to gledaš u karte. Sad ću ja to da pogledam. Mada ja sam nešto gledala, ali gledala sve je pre, to još pod nekim intervju. Znakom pitanja. Sve je to još pod nekim znakom pitanja. Evo ga žandar, šta znači ta karta žandar? Nije, to je, nije žandar, šta je? Zamišljenost oženjenog čoveka, aha, tako piše. Eto, u su mađarske karte, da. U kojih ja gledam, imam i druge, ali ove rekla su mi to nekako su mađarske, tako? Najbolje, da. Koje služe uopšte za jednu igru mađarsku kartama. Šta nam kažu karte?
Evo, gledam za Džinovića. On mnogo misli o detetu. On ima sina i čerku, za koga više brine? Za čerku. Aha. Za čerku, mnogo misli o njoj. Veliko je ljubav pridržava, prosto se bolestan vodi zbog nje. Ali, nešto je on rešio po pitanju nekih svojih para. Dogovor je pao između njih. Tako da on, ta imovina njihova. Tako da njemu tu stoji srećna karta, mada je on u dubini duše ipak nezadovoljan i nesrećan. Podržava ga neki stariji čovek, da li je to neki prijatelj ili neko iz porodice, ne bih znala reći. Njemu stoji razgovor u četiri oka, stoji mu neki otvoren put na jedan duži period. Na tom putu mu stoji veza jedna, poznanstvo. Tako da mu stoji ponovo bračna karta. A Dragani, da vidimo kratko. Molim? Za Draganu, da vidimo kratko. A za Draganu, čekaj da vidim, samo da izvadim ovde nju. Da vidim šta stoji za nju. Sećam se prošli put kad si gledala da njoj si rekla da je Toni kriv za taj razvod. Da. Njen suprug. Da, jest. Ja to i dalje kažem. Pa da, ona se trudila da sačuva taj brak, sad nažalost to nije išlo. Pa da vidimo da li će možda Dragana, da li čeka nova ljubav. On se gorko pokajao što je napravio tu avanturu, ali Dragana mu nije htela oprostiti. Po meni upravo je. Pa da. Ne, ne može to. Već je to neke greške, se ne mogu oprostiti. Njoj stoji brižna karta. Ali stoje i svađa telefonom. Stoje joj nova ljubav. Stoje joj neki mlađi muškarac. Ja sam to videla, evo sad se pojavljuje. Mnogo ili malo mlađi? Pa, boga mi, 10 godina. O, pa dobro, taman. Pa dobro, taman. Pa to je sad moderno. Da. To je sad moderno. Da mlade žene imaju starijeg muškarca i obrnuto. Dragani isto stoji put. Evo je stoji put, veliki uspeh. Da li je to privatno, a nešto i poslovno, uglavnom, u boljoj je situaciji od Tomija, on bi da se pomiri, ali ona ne želi. Znači, nova ljubav, hoćete, ona već zna ili će da tek upoznati tog mlađeg muškarca? Pa nije on poznata ličnost. Ne, da li ga ona poznaje lično ili će ga tek upoznati? A, naravno da ga poznaje. A znači? Naravno, ona ga je već upoznala, da. A dobro. I recimo još za kraj kratko, Teodori Džehverović, za nju sam ti već rekao da gledaš, šta nju čeka? Imala je raskid skoro? Je li ima neku novu ljubav ili će se pomiriti s tim onom? Nova ljubav, da ne gledam, gledala sam joj pre emisije. Stoji joj nova ljubav, ali to je osoba koju ona već poznaje. Ali se nešto premišlja. Znate kako se kaže, ko se opeče na mleko i jogurt uva. Pa i ona tako. Tako da, dobro je što razmišlja, pa će sama da donese odluku da li je to to ili nije to. Da, mlada ima vremena. Ma ima vremena, de žur. Dobro, Vesna, hvala ti još jednom što si moja draga gošća. Nadam se da ćemo opet da snijemo uskoro. Hvala tebi i celoj ekipi. Biću mi zadovoljstvo. Ti si nam uvek drag gost. Ajde, vidimo se, da vidimo ova sva predviđanja. I tebi srećno u tvom radu. Ovo još jednom za gledalce. Ko ima probleme, neka se tebi javi. Ko ima probleme, neka mi se javi, neka ne čeka da prođe još par godina. Jer magija, mnogi ne znaju, evo sad ću to da pojasnim. Kad neko dođe kod mene i kaže, to mi je napravljeno odavno. U tome i jeste problem. Samo pogoršavaju time što čekaju. Magija vremenom ne slabi, nego i jača. A to ljudi ne znaju. I misle, sama će da ode. Ni ona sama ni došla. Ona je došla s nečijom namerom. Znači, sve što stoji duže, ona pravi veći problem, ne slabi, nego vremenom jača. E, to je ono što ljudi ne znaju. Nije to bolest, pa će da prođe uz analgen. Ne može to tako. Znači, neka me pozovi, moji brojevi su na telefonu, na Instagramu, na Facebooku. Može, ko želi. Ko hoće, može dođe do tebe. Me trebam, naći će me vrlo lako, ja sam neko koji je vrlo poznat u medijima, sam 30 godina, 50 godina ovo radim. Ali sad samo za hype si tu. I hvala ti što si za nas uvek tu. Hvala poznatoj ekipi, javljam se iz divnog restorana koji preporučujem svima. Usluga, hrana, sve je na nivou. Čista desetka. I hvala tebi na predviđanjima za desetku. Vidimo se opet. Vidimo se opet, pozdrav, ćao.